Mi u popodnevnim satima dobijemo spiskove svih građana koji su zainteresovani za vakcinaciju. Trenutno, znači, imamo na raspolaganju kinesku vakcinu. Odziv je, mogu da vam kažem, odličan. A ono što je takođe moj zadatak, da sa volonterima organizujemo pozivanje ljudi da se prethodnog dana izjasne da li dolaze na vakcinaciju sutradan, tako da i to se radi, a takođe u uslužnom centru otvorili smo jednu telefonsku liniju za servisne informacije od 10 do 14 časova svakog dana. Tu građani koji možda nisu zakazali preko i uprave, postoji i telefon na koji može vakcinacija da se zakaže, znači obavezno je zakazivanje i onda nama direktno iz ministarstva stižu oni koji su zainteresovani i mi ih raspoređujemo po vakcinalnim punktivima. Koliko sam saznala od koleginica, bilo je nekih ljudi koji su vraćeni, znači nisu ispunjavali uslov za vakcinaciju. Evo recimo pričala sam i sa nekim poznanicima koji čekaju za vakcinaciju, sad su malo i uzbuđeni, pa malo pritisak hoće da skoči, onda malo sačekaju, a nisam čula da je bilo kakvih neželjenih reakcija. Ono što je takođe moj posao i posao volontera, to je da sutradan nakon vakcinacije pozivamo ljude koji su primili vakcinu i pitamo da li su imali neka neželjena dejstva. Upisujemo ta neželjena dejstva i ukoliko ima potrebe, savjetujemo građanima da se jave lekaru.